zašto ne bi? Kako, šta je tebi? Zašto ne bi? Zašto ne bi? Šta bilo? Šta bilo? Šta je tebi? Zašto ne bi? Zašto ne bi? Šta bilo? Šta je tebi? Zašto ne bi? Zašto ne bi? Šta bilo? Šta bilo? Šta je tebi? Zašto ne bi? Zašto ne bi? Šta bilo? Šta je tebi? Zašto ne bi? Zašto ne bi? Baby, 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 šta je tebi? Baby, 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 šta je tebi? Dođi k sebi. Dođi k sebi. Šta bilo? Šta je tebi? Zašto ne bi? Zašto ne bi? Baby, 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 šta je tebi? Baby, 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 baby,